čije su se to još reči daleko čule i koga će to sada podići Darko Tarnasivić. Darko, izvoli. Družite se sa Đedovićem. Milice, ne brini se, dikciju niko ne može da ti oduzme. Hvala, Darko. Nastavljamo dalje. Vola bih da vidim Mionu. Tako se objasni. Zdravo, Darko. Kako je Miona? Sjajno, pa tebe? Po, ne baš tako sjajno, ali nadamo se da će biti. Kod mene, odlično. E, prvo moram malo da se našavim, onda ću ozbiljno da pričam. Pazi ovo, vidiš kod tebe i Ša bili problemi u vidu Shakire i Rijane, kad ono, međutim, kod Anđela, Janite, Jennifer Lopez. Aha. Pa dobro, tu smo negde. Pazi, kad budemo napravili vanredno ubacivanje, pa sve ih ubacujemo tu, neće vam biti dobro. Cirkus, show program, šta? Da. E, Mijana, ajde sad ozbiljno da pričamo. Ti i Ša ste imali ozbiljne, ajde da tako kažem, rasprave u proteklih nekoliko dana. Počeš i opet od te čuvene žurke i uvek neki problem i frka zbog tih žurki. Evo ja te pitam, jel ti nije dovoljno i zar ne želiš da bar eto jednu žurku provedeš sa svojim dečkom, da mu budeš posvećena u potpunosti ili više nego što si sada, pošto očito da prosto nije okej kad se dečko sa kojim si oseti kao da ga ignorišeš, kao da ga kuliraš, kao da ga izbegavaš i tako dalje. Šta ti tu fali? Darko, ja apsolutno, ja to tako ne doživljavam, ja sam njemu posvećena konstantno na žurkama, ne 100%, ne 100% zato što nisam samo sa njim, ali sam sve vreme sa njim. Znači, meni je bilo presmešno kako ja razmišljam. Kada je otišao do toaleta pretprošle nedelje, ja sam rekla da ti ne bi tripovao nešto, ja ću otići, sešću na zidi da te sačekam, pa idemo zajedno na žurku. Znači, ja sam toliko posvećena. Onda on meni kaže ti meni nisi posvećena. I onda ja stvarno ne znam kako on to doživljava. Ja to stvarno tako ne doživljam. Ja ne razumem o čemu on meni priča kada on meni kaže da hoće da mu se posvetim. Evo, ja stvarno ne razumem, ja to tako ne vidim jer ja znam da sam njemu posvećena. A da li imaš i dalje one fore da kad hoće da te poljubi pa se ti nešto izmakneš pa nešto se napraviš luda pa se okreneš pa ne znam nije šta? Pa, iskreno, iako imam, to je minimalno, ali mislim da sam baš to izbacila, iskreno ti kažem. Nervira me kada on od mene zahteva, priđi mi, poljubi me, priđi mi, poljubi me. Pa zašto ti to ne uradiš, nego konstantno od mene tražiš i meni zameraš, a ti prvi to ne radiš. Mislim, ovo je negdje iza tebi, iza Ša. A mogu da pričam, pa ćeš pričati posle, opusti se. Pa šlažeš. Ne lažem, ja pričam šta ja mislim. Lažeš, priča kako jeste. Pričam kako jeste. Nije tako, brate. Na svoju vodenicu nije tako. Ja pričam kako ja doživljavam moj osjećaj. Ti pričaj svoj. Ja ne mogu da pričam iz tvoje glave, pričam iz svoje. Ja ću istinu posle, Darko. Ja pričam svoju istinu, ti imaš svoju. Ne, ja pričam istinu. Nije fora da ja kao partner od tebe zahtevam ili te molim ili ti sugerišem na to kako bi ti trebalo da se ponašaš prema meni. Ja ako tebi treba da kažem, Miona, poljubi me, Miona, nisi me zagrlila, dodirni me, onda kako bih ti rekao, onda mi ni ne trebaš. Valjda bi trebalo da spontano i prirodno mi pružiš tu neku količinu ljubavi. To ne može da se izmeri sad, koliko puta si ti mene zagrlila, koliko puta tebe. Da mi spontano to nekako daš i ja da ti to isto spontano tako vratim, bez, razumeš. A očito da se Ša ne osjeća da mu se vraća koliko daje ili ajde da ne bismo merili, prosto nije zadovoljan tim feedbackom u odnosu na tu ljubav i pažnju i nežnost koju on tebi posveći. Darko, sve to jeste tako, ali kada su žurke, on se izmeni totalno, njegove energije, kada su žurke, jeziva, on je unapred već unapred ima u glavi šta i kako. Ja sam počela poslednje vreme, ono, imam u sebi, znam, bit će haos, bit će cirkus, sa Vanjom sam se čak i kladila da će doći te noći do rasprave, to se ispostavilo kao tačno, da sam bila u pravu. Apsolutno svaka žurka meni je sad unapred pakao. Pre sam jedva čekala tako nešto, sad znam da će svaka žurka biti proteći tako, haotično, na ovaj ili onaj način haotično, da će doći naravno do rasprava, tako da ja ne znam, on je unapred onako negativ, unapred je nervozan, unapred je preopterećen, kako će šta da se desi, da li će, ne znam, biti ovakva, onakva, preopterećen, da li ću mu prići pet puta jednom ili meri mi, štopuje mi vreme, da li sam mu prišla kroz 25 minuta, 35 minuta.
Pazi, ni to nije okej, ni to nije kako treba, ali mi se čini da u tim nekim svojim, pošto ste vi... Prvo nešto pojem nikome vreme. Ne, rekao si ne prilaziš mi lupom 40 minuta. Ovo izražavanje pravi od mene debila. Pa, jel tako radiš? Ne, ne radiš. Ja sam iskrena, ja kažem. Sve ovo što priča nije tako, totalno je drugačije. Dobre, ja sam vjerojatno smislila nešto... Ne priča istinu, sve na svoju vodenicu, ja neću više da pričam kako nije, pričam isključivo kako jeste i šta je istina. Ublažavao sam u više situacija, više neću. Sad ću da ustanem i da kažem kako jeste. Ovo uopšte nije istina. Ništa od ovoga. Istina je totalno drugačija. U njegovoj glavi, ne, da. Ne, nego je i istina dolazi do totalno sukoba drugačija. Između Nenada i mene svaki put, jer on ima svoje viđenje situacije, ne, doživlje, ja svoje viđenje doživlje, ja ne kapiram šta radim. Ne, mislim, ne kapiram, ja znam da ne radim ništa loše i znam da kada meni neko priđe, kada je nervozan, adrandan, već na putu ka kazinu, ja već znam šta će biti, kako će biti i znam kako on stoji, znam kako je njega povučem, ajde da igramo, ajde, ja ne, posveti mi se, priđi mi, stani bi... tu, dođi do šanka, hoću da budemo zajedno, kažem pa sa tobom sam lažeš. I tu dolazi do, ne znam, prepirki raznoraznih i tako dalje i tako dalje i to je stalno tako, da svaki put... Pratio sam vaše... Čekaj, pratio sam vaše rasprave i te noći i nastavilo se to do jutra, tamo vamo. Dobro. I jedna rečenica mi je baš onako, me je iziritirala s tvoje strane. Znam na što misliš, znam, ali reci. Ne znam da li znaš na što misliš. Ajde, reci. Bili ste u pušionici i ti si rekla, nešto si gunđala kako to on smara i tako dalje. I rekla si, prekini da mi više drndaš mozak, posveti ti meni pažnju jednom u životu. Da, kad su žurke. On kada su žurke, ne mislim na generalno, kada su žurke, Darko, on meni, kako da ti kažem, posveti pažnju na taj način što će da me bocka, bode. Ja mislim da, ja stvarno, ja sam i Đedoviću rekla. Ona se zajebala. Ja sam i Đedoviću rekla. Vini, ja sam isto to shvatio kao, ne znam, neku zezanciju. Ne. Da ti šta kažeš, posveti ti meni nekad pažnju. Pa ko posveti pažnju, pa ne posveti još. Kada je žurka, on mi posveti pažnju na taj način da me provocira, da se svađa sa mnom, raspravlja, ulazi u rasprave, zašto nisi ovo, zašto ono. Sve vreme je to neko, kako da kažem, prebacivanje, kritikuje me ovo, ono, ovo, ono. I onda, apsolutno, samim tim, ja nisam u fazonu kao da se grlim, mazim, igram sa njim, kad on meni sve vreme onako negativan. Ama nije tačno, neće nikad i kad sam savršen. Pritom sam i Đedović, on to rekao tu noć, on je pitao da se ti šališ. Daj, Dare, daj mi reč, laže, ne mogu. Evo dođi. Ja majke mi, mislim, da namjerno hoće da izađem sa žurke i da ne budemo tamo, jer njemu ne prija tamo okolina. Laže. Sve što je rekla je laž, apsolutno. Neću više da prihvatim. Da, sve je laž. Ona kao negativan si pre žurke. I kad sam pozitivan, i kad me podjebava pre žurke, kad mi spominja, aludira, ko su kreatori, pičke materine za... To je bilo posljednja. Generalno mi smo zajedno tri meseca. Ja dođem na žurku, tri meseca joj govorim, brate, za ruku svog dečka i na žurku. Popijemo piće, dva, zezamo se, džuskamo, pevamo, nas dvoje. Ekipa je oko nas, džuskamo sa njima, ali... Pretežno nas dvoje jedno drugo posvećeni. Nikad nije posvećena na žurci. Ignoriše me na žurci. Odgura me kad priđem da je poljubim. To je živa istina. Te Karmin, te Kosa, te nemoj tako napadno. Te brate, čekaj sad pesma. Svaki put šta, uvek isto. Neki izgovor, uvek postoji nešto. Uvek nije je, tačno. Jeste tačno. Tačno je. Uvek izgovor. Laže. Ja jesam sad negativan posljednjih par žurki. Zato što, brate, znam šta će da bude. Ja od nove godine, ne posljednjih par, nego dva i po meseca. Prošla žurka je bila super, pa je bio problem pevačica, nevezano s moje strane, sa njene strane. Svi smo se zajedno zezali, družili, džuskali, pevali, sve okej. Ne pevačica, nego ja sam rekao, nebitno, šta god, vezano za to. Pre tvoj toga sam ja. Je problem, pa, ne pevačica, izvini. Nebitno, osmeh moj je bio problem, nebitno šta god da je. Šta god je. I tako to da hoćeš da priđeš, da pitaš odakle nema, se znaš. Ne. I to je bilo taj tvoj glupi postupak. Nema to je što si htio da imaš glupi postupak. Nema veze s tim. Pa ima veze, nije problem pevačica. Hoćeš da navodim šta ti na žurci radiš još ako je to tako. Tvoje glupe stvari. To idem da priđem šta da pitam. Radio? To je bilo glupo. I ono za novu godinu. To da ne se bih nikad u životu oprostila. Pričanje sa nekim smradom ovde za novu godinu, debilkom nekim, pravljanje mene, ljubomornim, koji sedim tamo i gledam kad priča sa debilom nekim pola sata ovde, koji odmerava od glave do pete, gledaj, evo, ne da sam debil, nego je tako. Hoćemo o tome da pričamo. O novoj godini ili... Ne, pa da pričamo, laže, Darko.
Nikad mi se ne poseti na žurci. Evo, gledajte i sljedeću žurku. Evo, ja sad kažem njoj. Ja ću biti najraspoloženiji. Ja želim samo ovom devojkom da odem na žurku, da s njom provedem vreme. Sa svojom devojkom odeš, budeš i vratiš se svaki put. Tu su drugari, tu se zezamo, ali da se poseti meni. Da se zagrlimo, poljubimo, da džuskamo. Ja, brate, ja te učem za ruku da džuskaš, moju devojku na žurci ne mogu, nije mi dobro za šanku. Brate, mene vozi muzika. Ne, čekaj, samo sad ja pričam. Sad lažeš ti. Ne lažem. Mene vozi muzika, pijemo, pogodi me neka pesma. Ne, nisi upravo, lažeš. Opet lažeš. Neću ti dozvoliti više da lažeš. Muzika ide, radim. Ne lažem. Ne da mi da kažem istinu. Prekida me. Ali moja istina, ovo je istina. Laže. Hoću da džuskam i kad me pogodi pesma, da zagrlim i poljubim moju devojku. Jer mi rade emocije. Moja devojka ne želi, ona sama džuska, stane ispred bine, uvek je tu, uvek nekako. Ispred bine, da je bitna, ne stojim od kako da, sam ušla u vezu, čekaj, stojim za šankom sa svima vama i to je laž. Da je ona bitno sama, da se sama provodi, preće da priča sa drugaricama, sa svima, nego sa mnom na mogu da razmenim nekad rečenicu sa drugaricom s kojom ne pričam generalno, uopšte sam sa njim konstantno. Ali mene zapostavlja na žurci, to je živa istina. Neću više laži, živa istina. Evo, ja obećam, gledajte sljedeću žurku. Najsrećniji i raspoloženiji ću da krenem i sad kažem njoj sa tobom i da provedem večer sa tobom. Da kad ti priđem, da te poljubim, da me ne odguraš. Evo, gledajte da li će da me gurne. Ljudi, ali to vam je ozbiljan problem, ozbiljno. Ako bude tako, ako ja lažem, evo, vi mi recite sljedeći put. Čekaj da pitam nešto oboje. Oboje niste mali, vrlo ste zreli i pametni. Oboje se, slušaj, oboje se bavite javnim poslom. Znate... Malo, tiše, malo. Ja sam vam čutao svima. Znate sami šta vaš poziv i vaš posao nosi sa sobom i tako dalje. Ako vi ovakve svađe oko tih stvari imate u eliti, gde je sve pokriveno kamerama, gde ste upućeni jedni na druge, gde živite zajedno i gde takve stvari maltene ne mogu da vam promaknu i sve tu i da vam promaknu, odmah ih saznate za dva minuta, jel ćete stvarno moći da se dovedete u red da funkcionišete napolju po tom pitanju? Da odem u kafić, da odem u klub, da odem u restoran, da odem u shopping? Naravno, ja se nadam, upravo si, Darija, ja se nadam kad budem izašao napolju s mojom devojkom, onda ću s mojom devojkom... Pošto znaš, izvini, da se ne uvredite, ali kad vidiš ovako ovo, onda su negde prognoze loše. Mislim, razumeš očekivanja. Daj Bože da demantujete to. Pa evo, daj Bože da kad izađemo napolje i kad izađemo negde zajedno, da provedemo večer zajedno, ako smo izašli zajedno. Okej. S ekipom svi zajedno, ako smo za stolom, svi se zajedno zezamo. Ne to, ali ako izađemo zajedno, da provedem zajedno s mojom devojkom to večer, da se zezamo, da džuskamo, da pevamo. Ja znam šta pričam, ja nisam debil, moje rečenice su jasne. Možda nekom delu je kretenski, ali ja gledam, ona kaže ne gledaj druge parove. Ne gledam ja druge parove. Ne poistovećujem se uopšte sa drugim parovima. Ni to, ali meni jako lep prizor kad vidim da momak i devojka sede zajedno, džuskaju zajedno, pričaju i provode noć zajedno, pa krenu negdje, idu do kuće, drže se za ručicu, pa dođu tu. Meni je to slatko, simpatično, gotivno, pa prelepo, pogotovo ta noć, izašli smo da se provedemo. Ja to tako gledam. Provod mi se pretvori u pakao, svaki put kao i tebi. I meni u pakao jer nju boli. Nemoj da vičeš. Pa zato što lažem. S kim se svađaš? Jel mogu ja da kažem sad da govorim? Zato što lažeš, neću laži. Svaku laž ću da ti nadglasam. Tako, kad budeš pričala iskreno. A ja ne pričam, šta lažem, lažeš, sad bi vidio. Pretvori ti se pako jer ne posvećuješ svom dečku pažnju koji ti govori 3 mjeseca. Darko, ja, mogu da ću nije govorim, jednom, Darko. Pa, zamisli 3 mjeseca. Sad... Hoću da završim, pa ti odgovorim. Ajde, završi. 3 mjeseca. A to je jako ružno, kao muškarac, za ti meni kada ja završim. Neću više laži. Neću više laži. Puštao sam te uvek, neću više na laži. Ću da demantujem sve. 3 mjeseca. Praviš od mene debila i sve to, ti se ne posvećuje se uopšte. Ja sam je posvećen 1000%, mislim, ne postoji procenat, 100% posvećen ujutru, popodne, uveče, na žurci, svuda. Brate, i previše posvećen. A šta mi pričaš, gledam, vidim. To, ne mogu više od toga. I kad mi kaže na žurci mi se ne posvetiš, brate mi... Ne, sad samo gledaš da me bockaš i ne gledam, Darko, laže, laže. Želim da je zagrlim i poljubim. I ja te guram, a? Sa Markom, da. Sa Markom smo pričali pre nego smo se vratili na žurku. Tu noć, utorak. Ja sam joj rekao, vraćam se isključivo na žurku ako ću da provedem noć tu sa tobom da se zezam. I sa kim sam bila? Okej, tu je ekipa. Ulazimo na žurku i da mogu da te poljubim, zagrlim. Ti si muško, priđi poljubim. Važi, okej. Nije problem.
prvo moje prilaženje njoj, kako je bilo? E, nemoj da si napadan tako. Drugo moje prilaženje, nemoj da mi rep mi kvariš. Paziš mi rep, da. Kraj priče, čao, kraj idem sa žurke. Razumeš me? Ja sam žensko i vodiš računom moje frizure. Tako da nisi u pravo, eto. A Darko, evo ću odgovoriti. Što se tiče toga kako će biti napolje itd. itd. Ja sam njega više puta ovdje pitala, ja ne znam kakav je. On meni kaže da je totalno drugačiji napolje. Naravno. Da nema pritisak. Naravno, evo nek ti kaže ljudi s kojima izlazi. Jel mogu da kažemo, pusti se. Ali ako sam s devojkom, sam. A ne da mi bleš, žuriš. Kaže mi da nema napolje pritisak i da je sve to opušteno i normalno. Da ovdje ne podnosi žurke, da ne podnosi prostor, da ne podnosi ništa i da ima tenziju, tako da napolje kao skroz sve drugačije. Ali ja sam njega više puta pitala jer ako je svakog utorka ovako, ja ne znam kako će biti napolju. Ali zašto ona jedan utorak se ne posveti svom dečku? Od tri mjeseca je isto pričam. Znači, brate, nije u meni problem. Ako ti i tvoj dečko rešavate u hodu vaše probleme i nesuglasice, ne može sve da bude po njenom. Nemoguće je to... Nemoguće, po Bogu je nemoguće da sve bude kako ona hoće. Ona ne želi ništa da promeni tu. Znači, ako vidiš da dečko smeta i da želi jednu žurku, posveti mu se. Evo, situacija, da mi se posvetiš na žurci. Darko, stali smo kod Šanka, on i ja, i on meni kaže, nisi sa mnom, Munja nailazi u tom momentu, kaže, Šak, ako nije sa tobom, stoji sa tobom, ali priča celu noć. Ali ona je fizički tu! Ali džaba kad je odlazala, jel da? Tako je, ne ljubi me, ne grli me, ne peva sa mnom pesmu, ne uživa. Ne mogu da je posvetim pesmu, da je otpevam, da se zezam, da je zagrlim. Ja sam najozbiljniji. Ja, brate, nisam lud, ja znam šta pričam. Ne, ti se sprdaš, igraš s mojim mozgom. Ne. Da, igraš te s mojim mozgom i vidi se sve. Mijana. Debilno delo je, ja ti se ne posvećam, smeju se ljudi. Zbog čega? Izvini, Dare, samo još nešto. Pritom, danas si mi rekla nešto ključno. Tako je, zašto je uvek problem izlazak? Bio ti je problem i ranije u nekom odnosu. Nije bio problem, nego imala... Isto da se ne posvećuje, isto tako. Pa onda problem u tebi da se ne posvetiš kad izađeš, momku. Mijana, zbog čega se ranije nisi rešila narukvice? Ispada nekako da si svesno sebe... Ne kažem da je trebalo da baciš u đubre i tako dalje. I niti da sad to treba da uradiš, ne znam ni gde ti je nebitno. Ali ispada kao da si... Pa svesno sebe dovela opet u problem, a setimo se pre mjesec i po dva, sigurno je prošlo, da ste ti Ša imali ozbiljnu dramu oko tih nekih stvari od bivšeg i tako dalje. I već si znala kroz kakav ste haos tada prošli zbog toga i svesno si zadržala još nešto. Nisam zadržala, Darko, ja sam mu sve dala, on je meni sam vratio to. Nakon par dana, je to bilo kod njega, nakon toga mi je vratio, ja sam ostavila kod sebe, niti smo pričali o tome, niti smo imali problema oko te narukvice, niti on u bilo kom momentu priča o tome. Apsolutno ništa. Da jeste, naravno da bi se rešili toga. Ali pričali smo o tome da to sačuvamo, da prodamo ili da poklonimo nekome, ali ne sad ovdje neko da nosi na ruci, nebitno kome god, da meni lično kao meni to ne znači, jer da mi znači ne bih mu dala kada je sve ono uzeo da baci, u tom momentu mu ne bih uopšte dala. Znači, dala sam mu, on mi je nakon 10-15, ne znam kad mi je vratio, ne mogu setim tačno koliko je prošlo, bilo odavno. Nismo o tome pričali, niti je njega kopkalo, to je niti bilo šta. Da sad on meni prebacuje kao što ima tipa potrebu, prebacuje, ne posećaš mi pažnju konstantno. Znači, ta narukvica, tad je bila situacija sa stvarima narukvicom. Rešili smo se toga, on je narukvicu ostavio, to je to. Nismo pričali o tome, niste potezala ta tema više. Moram da te pitam, zbog čega ti, u kojoj meri ti smeta Stanislav Krofak, njen bivši dečko? I šta znaš o njemu? Pošto ga svako malo pominješ, naravno uvek negativno, idi kod onog tvog psihopata, ti onaj tvoj, rekao si da je homoseksualac, da je starletan, da, bajde da se izrazim prigodno, ima analni seks, da opšti na taj način, da ovo, da ono, svako malo je ta neka priča. Jel znaš uopšte čoveka, dečka? Ne znam, niti me zanima, znam sve. Iz njene priče, od njihove vezi, o svemu znam ono mnogo stvari i ne bih pričao uopšte o toj vezi, to je njeno, da li će ikada priča ili... Vi samo da ti bubicu stoji kako treba. Da će, evo, tu je, jel se čuje? Čujemo, čujemo. Da li će ikada da priča ili neće, to je do nje, to je samo njeno, ja tu nema šta da se mešam. Ja sam njoj rekao na svaku uvredu bez ikakvog razloga, ja ću da uvredim drugu stranu, zato što i ona i tekako ide kod onih tvojih i isto govori. Znači isto, samo što ja mnogo više. Tako da, po tom pitanju smo negde isti. A sinoć dogovorili da nećemo. Da, sinoć smo se dogovorili da apsolutno nećemo više spominjati ništa vezano za bivše, bilo kakve, da li pre 30 godina, 20, 15 ili godinu dana.
nikog. Ona ume često, moram da je odbranim u ovom slučaju, u nekim situacijama svesno, ali često nesvesno izgovara neke stvari i poredi me sa nekim osobama. Nikad. Što meni... Evo konkretno šta, da li u tebi postoji... Ja opet hoću... Ajde. Ja sam rekla ste nebo i zemlja, da ste crno-belo, svi su protnosti. Dobro, pričam vezano za... Da nemaš veze nisak. Izvini, da baš te upoređu. Da li postoji jedan mikro crv sumnje da ona možda i dalje razmišlja o njemu ili nešto slično? Da, postojalo je to onako duži period. Zato što ono, kad je govorila te pidžama, te ovo, te ono, te neke stvari, ta poređenja, šta god nešto da uradim, znaš, tako te neke stvari. Ne kažem da svesno radi to. Ona i tekako u mnogo situacija je nesvesno. Bile su situacije da je jako svesno nešto izgovarala, ne bili me bocnuli. To da. Ali sada moram da priznam da toga nema. Čudno mi je bilo tada za tu narukvicu. Ja sam pravo da ti kažem i zaboravio na to. Sjetio sam se u nekoj raspravi čak, mislim, u utorak. Sam spomenuo negde, vidim kako si se otarasila narukvice. Ja sam to vratio isključivo iz tog razloga. Ja sam okarakterisan kao neko najgori. Da. Ovde, a... Ok, naravno da svaki roditelj prati šta njegovo dete radi u realitiju, ne prati druge učesnike, što je i logično. Ali ako se pogleda, svi isto reaguju, svi iste stvari rade, to je ovde normalno, ovde treba da se pazi mnogo više nego napolju, napolju nema šta da pazim, napolju je sve opušteno. Tako da iz tog razloga sam vratio, jesam očekivao da će da se otarasi narukvice, da li da nekom, da li da baci šta god da uradi, nebitno mi je. I kod nje mi se jedino ne sviđa, to je ono što sam rekao, što nikad nije stala i mene nekako... Odbranila i neko ko jasno rekla, bre, slušaj, bre, ja ovog dečka volim, čao, bre. Nisam rekla. Ne, ovako, na primjer, juče nisam zamerio, ali sam samo provukao u jednoj situaciji da ni jedne sekunde nije rekla, na primjer, ok, dečka ima apsolutno pravo i mene da izvređa kao što ja, brate, izvređam tako da, što se tih stvari tiče, apsolutno me boli dupe, što izjavljuje. Što se drugih stvari tiče, ne boli me dupe. Ta povezivanja, kačanja pesama i to vezano za nju. Da, opet ja nemam ništa sa tim. Okej, nema ona, ne pričam ti, ali kaže ti ta aludiranja. A čekaj da te pitam šta. Samo malo, ljudi, ako može, malo te. Kako bi reagovao kada bi znao da se opet Stanislav oglasio, da te nazvao jazavcem i da je rekao da jedva čekate, da jedva čeka da se kada budeš izašao napolju sretnete, da te gleda kako piškiš i kakiš u gaći? Pa ja bih voleo i volim te pretnje upućene javno. I to kaže, javno. On će biti s jednom vezanom rukom, da mu ostane samo jedna s ko može da... Pa ne, može i bez ruku da se sagne ako hoće. Mislim, bez ruku može da radi šta god hoće. Tako da, mene ti kriminalci na bateriji i ti indijanci, kažem ti, te starletice. Znači, volim te pretnje, rado ću se odazvati pozivu velikog šmekera, velikog kriminalca, velikog mangupa, velikog borca... velikog, ne znam, najvećeg šmekera ikada, rado ću se odazvati, a to ko će da piški i to ćemo videti. Obožavam te pretnje, obožavam te mangupe, obožavam javne pretnje, tako da živi bili pa videli. Gospodine dragi, Stanislave, Stanoje, dragi moj, vidimo se, Stanojko, možeš to i bez ruku, možeš i sa rukama, kako god želiš, evo ja ću ovako stajati, a ti možeš kako god, evo. Tako da obožavam takve pretnje, obožavam takve mangupe, a to što je Miona moja devojka i što džabe pokušavaš da plasiraš po medijima i to neke stvari vezano za nju i da misliš da i dalje misli o tebi, da te dalje voli, zajebo si se sa mnom i ostaće sa mnom. Evo, a ti ćeš nas gledati. A uživo svakako, Bože moj, odazivam se svakom pozivu. Call me, baby. Ok, hvala vam. Eto, toliko. A mislim da bi ona trebala nešto da izjavi po tom pitanju. Je li imaš tam i ona? Ne, ne želim da se uopšte nadovezem na njega. To je ono što ti kažem. Ona je moja devojka. Ona bi trebala da odreaguje na ovakvu. Neću ja da se tu prozivam sa bilo kim. A dobro, malo ne znam u situaciji, znaš, mislim. Zato što... Ne, nego kažem, moja devojka mislim da bi trebala... Ne, glupo, ja sam rekla da sam izabrala tebe, da je valjao, bio bi sa mnom, da sam sa tobom, da si najbolji za mene i da ne treba ni ti njega, ni od mene to smara. Ja nisam lik koji napušava bilo koga, da mene napuši i mene i bilo koga, ja ne napušavam ljude. Ja ne napušavam ljude.
I on je njega vređao i on njega. Ja sada napušavam tu nekoga, brate. Ja nisam taj lik, izvinite. Nikoga. I da mene izvređa najgore moguće, neću. Nikoga. Dobro, došao u Beograd. Ja sam tu, ako imam poziv da dođem. Ali, Darko... Drage volje, ću se odazvati. Ja volim mangupe i te krimi Jimmy likove i ta kurčenja. Ja to obožavam. Tako da, kažem, drage volje, ću se odazvati. A za to piškenje može da piške, jel sebi usta. Mislim, to je meni smešno, to što izjave, to su totalne gluposti. Sebi usta može da se ispiša, majmunčina. Od toga nema ništa, to je čisto da bi se okače neki story, da bi se provuklo nešto, tako da to su... Majmunčina i drago mi je, jel to okačen story, Dare? Ne, nego za Pinkeres. A za Pinkeres se oglasio, znači imamo javno sve. Welcome to Belgrade, ma bebe, a bit ćeš moja bitch, ja ti to garantujem. Kiss, kiss, bang, bang. Dobro, moramo da idemo dalje, zato što imamo još tema, ne zamerite, hvala vama. Anđela. Kačavenda, Samire, bože, Janjuše, sedite. Stvarno je lapsus bio, Milena. Ne provokacija. Dobro jutro, Darko. Dobro jutro, Anđela. Kako si ti meni, Anđela, ovog jutra?